Razmišljali ste o postavljanju pregradnog zida. Pogledajte kako treba pravilno da ga ugradite i izolujete, da vas posle ne bi bolela glava. Odlučio sam da iskoristim prostor u mom potkrovlju. Od jedne velike prostorije napravit ću dve manje. Treba mi znači pregradni zid. Imam tri jako bučna psa. Povremeno mi smetaju. Znači, hoću da imam ne samo fizičku, nego i zvučnu zaštitu. Došao sam da pitam majstora Nešu za savjet. Nešo, dobar dan. Kako ćemo napraviti taj pregradni zid? To je bar lako. Preporučujem sistem Knauf V112. Prvo stavljamo pod konstrukciju, s jedne strane zatvaramo pločama i onda stavljamo vunu. Dobro, Nešo, šta smo uradili do sada i šta još treba da uradimo? Stavili smo pod konstrukciju, stavili gipsane ploče, gips kartonske, sa zadnje strane, sad ide vuna. Jako je bitno, što se vune tiče, da znamo koju vunu ubacujemo. Ljudi obično ne pitaju šta i majstori stavljaju, stavljaju bilo kakvu vunu. Ovo je decibel vuna, baš napravljena za zvučnu izolaciju u zidovima. Inače je staklena vuna u roli. Još jedna prednost, ona je sečena na 62,5 na širinu ovih raspona. Tako da je mnogo lakše ugrađuje. Evo, i ovaj znak potvrđuje da je za zvuk. Ekos tehnologija, znam i ja nešto o tome. Dakle, sasvim prirodno vezivo, Eurofin sertifikat za kvalitet unutrašnjeg vazduha. Odmerimo do poda koliko treba. Sečemo je, stavljamo sledeće polje. Ja mogu i bez rukavica. Može. Ovo je nova tehnologija, ne grebe kao one stare vune. Ne pecka. Samo ulici malo se. Ovo se još pocepalo. Dobro, zašto je ovaj zid tako dobar zvučni izolator? Zato što je takozvani sandvič zid. Imamo različite slojeve materijala. Imamo gipsanu ploču, zvuk udara u gipsanu ploču, zatim prelazi u vunu. Mineralna vuna ova je splet sitnih vlakana. Pod mikroskopom kad se pogleda, gomila iz prepletanih vlakana, zvuk udara i tu se razbija i poništava. Apsorbuje zvuk. Faktički ga apsorbuje vuna. I onda onaj deo što preostane opet udara u gipsanu ploču. I sad zatvaramo ovu stranu. Evo, videli ste, ovo je bilo poprilično brzo i jednostavno. Naravno, treba na vreme da mislite kako da sprečite buku u vašem prostoru. Sve je jasno. Izolujte se i zdravo.